Ja sam bio nekoliko puta u Pirotu i stvarno mogu da pohvalim publiku. Prvo sam bio začuđen da vi imate ogromnu salu, mislim, koja se meri sa najvećim gradovima i koja je bila popunjena, koliko smo mi videli ovako sa scene. I mnogo mi je drago da eto ljudi vole da se maknu od televizora i kad se nešto dešava da dođu u pozorište, jer pozorište je onako jedna lekovita i dobra stvar. I tako da sam potpuno oduševljen, ali kao i obično vašom publikom. Ovo nije prvi tekst koji sam ja napisao u svojoj privatnoj produkciji, imamo nekoliko predstava i uvijek se tako bavim u svojim tekstovima nekim problemima koje na onako lagani način kroz komediju ili kroz kabare približimo publici. Prošla predstava je bila koja se zove Brak u stvari ljubav, koju igram sa Kristinom Savić, mojom pravom ženom, koja igra ženu i tu. Tu mi prolazimo kroz ceo proces braka, od upoznavanja do velike dece i svađamo se 85 minuta na sceni da bi pokazali da je brak u stvari živa stvar, da se ljudi svađaju, ali da smo zajedno jači i da se volimo i da smo kao ekipa mnogo otporniji na spoljne uticaje nego kao pojedinci. Tako da sam se tu bavio tom temom braka, jer se isto svaki treći brak ili možda čak i više raspada u Srbiji, ali kroz kabaretsku formu. Ovde smo pokušali kroz komediju da se bavimo ovom temom koja je stvarno problematična, jer sve više devojaka ostaju bez potomstva, a to je malo i onako vreme u kome živimo, doprinalo tome kao da završi fakultet, pa se uda, pa malo da proživi, pa da proputuje i onda dođu brzo te 40. pa ne može. Tako da je ovo isto jedna poruka da kao što trešnja rađa u junu, tako i devojke treba da rađaju 20. a da ne čekaju 40. Ali opet da dajemo uvek neki happy end i neku nadu. Mi koristimo ta zanatska sredstva dramaturgije, režije i glume i onda kad imamo ovako savršenu koleginicu kao što je Sandra Bugarski, to sve ide lakše, zato što mi tu imamo, mislim, slojevite ova predstava, pored tih komičnih momenta ima i te tragične i mi smo gledali da to uklopimo, malo zbunimo mi publiku, ne znam da li treba se smeju, da li ne treba, ali mislim da ipak izađu sa jednim dobrim raspoloženjem, onako, nisu ubiveni u pojam. I tako da, mislim, pitali ste me da li je teško, nema ništa lako u stvari, mislim, nema ništa lako u životu ko hoće da radi pošteno svoj posao, ali je uvek satisfakcija kad se dobro odre. Evo, ja sam sad skroz mokar i jako mi je fizički naporna predstava, ali sam zadovoljan zato što je dobro prošla i zato što je publika to dobro prihvatila.